urednik portala talas.rs, Miloš Nikolić, lista sa nama štampa ovog jutra. Dobro jutro, hvala što govorite za novi dan. Dobro jutro, hvala na pozivu i sreća nova godina vama, vašim kolegama sa N1 i svim gledalcima. Hvala i u ime naše televizije, uzvraćamo. Dakle, ovako, od prisluškivanja preko vladike Grigorija, vakcina do Parlera, sve ćemo to ovoga jutra da pokušamo da izanaliziramo. Možda da, ajde onda od naslovnih strana da krenemo. Vučić je zaboravio da prijevi državni udar, saznaje danas. Naime, kako je ovom listu rečeno u drugom i trećem osnovnom tužilaštvu, pregledom baze, utvrđeno je da nisu evidentirane krivične prijeve koje bi se odnosile na prisluškivanje predsjednika. I Miloše, kako je ova istraga prisluškivanja zapravo se vodi i postoji samo u medijima, a ne i u sudovima? Pa dobro, meni ovo ništa nije iznenađujuće, moram da priznam, nije prvi put da se u medijima suočavamo sa tim da se sprema neki državni udar, nije prvi put da sve ostane po starom posle tih pokušaja državnih udara. Ono što stvarno zabrinjava jeste ta neozbiljnost, tako da kažem, u korišćenju toliko ozbiljnih termina i uopšte generalno svih tih koncepata kao što je državni udar, vojni puč, kako god. Dakle, s jedne strane, dakle, stvarno se šalje jedna poruka neozbiljnosti svakome koji iole ozbiljno prati situaciju u Srbiji spolja, da predsednik države s vremena na vreme spominje neki državni udar, da su službe bezbednosti podbacile, da se on prisluškuje godinu dana i nikom ništa. Naravno i sad za ali domaću javnost... Ali ima to efekta. Čini mi se da je Đorđe Vukadinović juče u novinama rekao, u Danasu isto, da više ta priča o državnim udarima, atentatima polako jenjava. Dakle, da se ljudi više ne pecaju na to. Pa, mislim, da, to u dobroj meri tačno, sigurno. Ovo nekako su postali ljudi imuni, a s druge strane, ono da kažem, biračko telo, tvrdo biračko telo koje prati i pažljivo neguje kult vođe Aleksandra Vučića, mora da se hrani tom tenzijom. Dakle, on mora da održava permanentno tu tenziju i da bude u isto vreme neko ko kreira tu tenziju, mislim, iza scene, to ljudi generalno, kažem, ovi koji ga poštuju i prate, ne vide, ali i neko ko razrešava tu tenziju. Kako će se ova konkretno tenzija razrešiti, ne znamo. Dakle, u javnosti se nagađaju različiti scenariji, da li je ovo sukob unutar stranke sa Stefanovićem ili je nešto treće da se očiste kadrovi u UKP-u, to ćemo tek da vidimo, a najverovatnije neće ništa spektakularno iz toga da priziđe, nego kažem, to je više jedan instrument šire te kampanje, kreiranje i održavanja tenzije. Ali vidimo što se s druge strane dešava. Danas piše manje pregovarača, veća šansa za uspeh. I Vuk Jeremić je gostujući ovde u programu rekao da bi bilo dobro da bude samo nekoliko predstavnika opozicije na pregovorima oko izbornih uslova. Ovde u Danasu Lutovac kaže šaljemo našu platformu ostalim partijama. Skupština Slobodne Srbije će za mesec dana završiti svoj dokument. Dakle, vidite li opciju da se predstavnici opozicije uopšte dogovore koga će da šalju? A posle ćemo i na kandidate da pređemo, ali prvo da vidimo ko će da ih zastupa. Pa da, mislim, ovo bi na prvi pogled trebalo da izgleda lakše nego određivanje nekog zajedničkog kandidata, međutim, očigledno nije lakše ni ovo. Ima mnogo opozicionih stranaka, retko ko zna tačno da nabroji ko je udružen u opoziciji Srbije, retko ko će znati da nabroji koliko će platformi sa uslovima da postoje, koji se trenutno pripremaju. Zaista je tužno vidjeti situaciju kakva jeste u domaćoj opoziciji. Dakle, tu sad stvarno do maksimuma su došli ti neki konflikti od ranije. Mi trenutno, ja onako ako pogledam širu sliku trenutno opoziciji, ja mislim da mi živimo i dalje nerazjašnjene porodične odnose iz nekadašnjeg velikog DS-a, iz nekadašnje velike demokratske stranke. Dakle, sukobe sujeta između lidera uglavnom na relaciji Đilas, Jeremić, Tadić i tih njihovih starih nekih starih nesuglasica. Zaista ponovo kažem, mislim, sad su ovo neke tehničke finese, da li će neke nestranačke ugledne ličnosti da izađu pa da budu oni ti koji će pregovarati sa europarlamentarcima i sa predstavnicima režima sa druge strane, ili će to biti sami lideri. A to misliš da je bolje?
Pa nije loša ideja, moram da priznam da nije loša ideja da stručnjaci izađu sa jedne strane, dakle taj proces bi onda stvarno bio striktno fokusiran na same izborne uslove u substantivnom smislu, dakle ne bi bilo nikakve medijske pompe, napada, sporednih bočnih nekih komentara i tako dalje, to mislim čemu je sklona vlast, otprilike da diskredituje svakog onoga sa kim sedne za sto. Ali sa druge strane, dakle, dovodi u pitanje, i onako iz polja gledano, ako gledamo iz ugla evroparlamentaraca, dovodi u pitanje da li je moguće da opozicija je toliko nesposobna da ne može da napravi jednu delegaciju, otprilike jednu reprezentativnu delegaciju koja će da zadovolji sve, da bude, dakle, najmanji zajednički imenilac koji je zajednički svima i da sedne sa svima njima za sto. Ono, kažem, nije loša ideja. Ali nekako deluje da vreme prolazi, ok, ajde, ušli smo sad u ovu godinu, predizbornu godinu, vreme prolazi, mi dalje iz opozicije čujemo da oni, evo sad, iznose novi predlog oko koga ponovo ne mogu da se dogovore i ne vidimo kraj neki smisleni tome. E sad ono što novine donose, prelazim na večernje novosti, koje su negde primetile da postoji inflacija kandidata opozicije. Da li ste vi primijetili da se iko kandidovao za sledeće izbore? Jer ovde kažu novosti u igri Tepićeva, Mlađa Đorđević, Boris Tadić, Vladika Grigorije, Dejan Bodiroga. Dakle, da li ste vi čuli da se iko od njih kandidovao? Nije se niko naravno kandidovao. Novosti, naravno, u svom stilu, onako, tendenciozno tu sad preteruju sa jednom, onako, u jednom zlonamernom tonu pokušavaju da diskredituju i te ljude koji su spomenuti, neki su iz sveta politike, koji se aktivno, intenzivno bave politikom i razotkrivaju mnoge afere koje su ozbiljne, kao što je Marinika Tepić, mnoge uopšte nisu iz sveta politike kao Dejan Bodiroga. Boško Obradović je izašao sa tom idejom da bi možda profesor Milo Lompar ili Dejan Bodiroga bili dobri protiv kandidata Vučiću. On se posle toga izvinio da ipak nije on njih kandidovao, nego je to predložio. Nema nikakve inflacije kandidata, dakle, ove godine bi svakako moralo ozbiljno da se razmišlja koja bi to osoba bila koja bi eventualno učestvovala na tim predsjedničkim izborima. Ja nisam optimističan, moram da priznam da će opozicija lako da nađe nekog zajedničkog kandidata. Ne znam uopšte koliko je to moguće, to bi trebalo da bude toliko nadstranačka ličnost i da zadovolji sve i programsko, ideološke i neke druge personalne preferencije, ambicije da onda može da izađe na crtu Aleksandru Vučiću. Ali vreme prolazi, dakle, kako ono kažem, ovo je predizborna godina, sama opozicija mora ozbiljno da se zapita gde će sve da učestvuje i kako će na ovim izborima da učestvuje, pa i onda da vidimo o tim kandidatima. Kandidat protiv Vučića svakako teško da može da bude neko od postojećih političara iz opozicije. Sa jedne strane, zato što su ogromna većina tih političara, posebno oni koji su nekada bili na vlasti, podvrgnuti su jednoj konstantnoj medijskoj torturi i ogroman deo građana, dakle, jednostavno, koliko god bio imun na propagandu i na laži koje se serviraju iz prorežimskih medija i tabloida, jednostavno ne osjećaju da usled takve jedne paljbe ovi, dakle, političari mogu da uzvrate udarac. Sa druge strane, i oni su stvarno imali jednu priliku, tako da kažem, posebno od početka protesta 1,5 miliona, dakle, u poslednjih 2 godine, imali su priliku da malo obnove nekako svoj kredibilitet u biračkom telu, u opozicionoj javnosti. Nisam siguran da su u tome uspeli, pa u tom nekom smislu, dakle, stvarno je, ne treba se čuditi kad čujemo da zapravo niko iz opozicije nema šansu pojedinačno da izađe na crtu Aleksandru Vučiću, i onda se spomenju, eto, egzotični ti neki primjeri, kao što je Vladika Grigorije. Ajde, na njemu da ostanemo. Ajde, dakle, on se danas nalazi na svim naslovnim stranama tabloida. Dakle, od crkve koja kaže da je njegova izjava zapravo nema veze sa Hristom, da je on svoju izjavu dao kao građanin, do Šešelja koji ga napada po privatnoj osnovi. Dakle, da opozicija nađe anđela među anđelima. Dakle, nekoga kome se ništa ne može osporiti. Koja je verovatnoća da on neće završiti ovako kao Vladika Grigorije ovih dana? Pa, mislim, Vladika Grigorije jeste završio to što kažete, primetio sam ja u tabloidima, i to je ozbiljan signal. To je ozbiljan signal sada koliko se sama vlast uplašila da može iz crkve
da se artikuliše neka vrsta opozicione reakcije. Ovi napadi, međutim, na Grigorija su stvarno dosta, kako ja kažem, light, onako, otprilike, mislim, tu još uvek ne postoje nikakva teška artiljerija koja se primenjuje u napadu na opozicione političare, niti može da postoje, mislim, čovek ovaj, nije jednostavno, nije se bavio politikom, on je duhovnik, veza za Srpsku pravoslavnu crkvu i tako dalje. Ali čekajte, kažete da su laki napadi, ali šta je on to pa teško rekao da bi zaslužio i ovako lake napade? Dakle, da li je on rekao da će se kandidovati? Jeste vi to čuli u onom intervju na Newsmaxu? On nije rekao da će se kandidovati, ali je rekao dovoljno jednu provokativnu stvar. Dakle, to stvarno moramo da budemo jasni. Dakle, trunka sumnje koju vladika Grigori u svom javnom nastupu ostavi da će se možda baviti politikom u najširem smislu je dovoljno da mi opravdano sumnjamo da je tako nešto i moguće. On ne samo da je ostavio trunku sumnju, on je rekao da aktivno radi na organizovanju, ne znam, nekog komiteta za spas Srbije od 30 do 300 mladih ljudi, što iz inostranstva, što iz zemlje, koji bi se postarali da se ovde izgradi sistem, kako rekao, koji neće zavisiti od jednog čoveka, nego da će biti baziran na nekim pravilima. Pazite, to je jedna, kako ga kažem, jedna ozbiljna najava političkog organizovanja. Nema veze da li će on da se kandiduje ili neće, ukoliko on bude duhovni ili materijalni organizator, osnivač svega toga, to je izuzetno ozbiljna stvar. Dakle, nije vlast da nema baš osnova što ga toliko napada, i svog ugla oni su procenili da je to očigledno izazov. Ja lično stvarno ne mislim, koliko pratim, iako nisam preterano upućen u dešavanje u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, ne verujem da će se on aktivno uključiti, da će da skine mantiju, da stavi kravatu i da se bavi politikom. Zaista to ne deluje mi tako, ali videli smo saopštenje Srpske pravoslavne crkve koje onako dosta eksplicitno otprilike navodi da on govori u svoje ime, i to sad već onako otprilike vidjet ćemo dalje poteze kako će da izgledaju. Svaki radikalni potez od strane vladike Grigorija može da povuče još radikalniju reakciju Srpske pravoslavne crkve, ko zna kuda to vodi. Đorđe Vukadinović juče je rekao da je razlika između pristalica vlasti i onih koji ne podržavaju vlast samo 7%. Kako vam deluje ta procena? Pa, mislim, meni deluje to realistično. Dakle, uopšte mi ne deluje sporno da postoji ogroman broj građana Srbije koji nije zadovoljen ovom vlašću iz mnogo razloga, iz mnogo opravdanih razloga. Tu sad, naravno, ima mnogo problema. Prvi jeste taj što to nezadovoljstvo ne mogu da artikulišu kroz neke konvencionalne političke kanale, kao što su političke partije. Dakle, ne postoje očigledno percepcija da su postojeće opozicione stranke, postojeći opozicioni lideri dovoljno kredibilni da građani svoje nezadovoljstvo usmere ka njima. Sa druge strane, dakle, i same opozicione partije, baš što s ovih prethodnih nekih političkih dešavanja tiče, nisu ni dale možda ni priliku da do toga dođe. Ja se nadam da će ova 2021. godina da bude godina političke artikulacije tog nezadovoljstva. Zaista je nezdravo da živimo u društvu koje ima toliko veliki broj građana koji je nezadovoljan vlašću, a koji nema svoje političke predstavnike od lokalnog nivoa do republičkog, koji jednostavno ne može da iskaže svoje to nezadovoljstvo i kome je uskraćena alternativa, politička alternativa u svakom smislu. Tako da ja zaista ponovo kažem, nadam se da će se ove godine redefinisati politika u Srbiji. Politika nije samo kako da se pobedi Vučić, kako da se nađe Mesija koji će u drugom krugu predsjedničkih izbora pobediti Vučića. Ako se čeka samo na to, mislim da odmah možemo da konstatujemo da će Vučić da osvoji sledeće predsjedničke izbore u prvom krugu i da do 2027. uopšte ne govorimo o predsjedničkim izborima i o smeni vlasti. Ukoliko se na drugi način redefiniše politika i, kažem, se shvati da je politika dešavanja, dakle, od najnižeg lokalnog nivoa pa do tog nekog najvišeg, uključujući Narodnu skupštinu kao ključno političko telo u zemlji, mi možda i možemo da očekujemo neke političke promene sledeće godine, imajući u vidu sledeće godine da nisu samo predsjedničke izbori, nego izbori na drugim nivoima. Aha, a promene koje kreću od ulica, vruće proleće za sada je samo opoziciona nada, to je naslov sa kojim izlazi Danas, ali
Zapravo, da li su nedeljni protest koji smo imali za čist vazduh u organizaciji grupe građana Ekostraža, gde je učestvovao veliki broj ljudi i opozicionih aktivista, pokazao da su u Srbiji mogući ponovni veliki protesti? Dan ranije, da podsjetimo, u Nišu su ogorčeni ljudi izašli posle teške saobraćajne nesreće, tražeći pravdu. Juče smo čak čuli najave da je tamo mogući građanski bunt. Dakle, pitanje je da li ova dva događaja u dva dana mogu da kažu da su eto mogući na proleće novi protesti ili je svaka šansa i za tim propala? To su ti protesti su ozbiljno pokazali koliko su protesti mogući. Ja ću samo da vas podsjetim decembra 2018. godine koliko smo svi negde bili šokirani masovnošću velikih protesta koji su krenuli posle prebijanja Borka Stefanovića, i tu se zaista videlo koliko su građani nekako rasterećeni straha, rasterećeni nekih pritisaka, iskazali to organsko nezadovoljstvo koje posjeduju. Dakle, nije to samo bila reakcija, vraćam se na te stare procese, nije to samo bila reakcija na taj konkretan čin političkog nasilja, nego je to bilo mnogo šire. Mislim da generalno, kao i sa ovim protestima sad koje smo imali, koji su onako, da kažem, ipak ad hoc jednodnevni protesti, i sa onim koji su trajali u kontinuitetu znatno duže, postoji suštinsko nerazumevanje da su protesti sredstva, da politički cilj mora da se drugačije artikuliše. Dakle, veliki deo tih nezadovoljnih građana, nažalost podstaknuti nekim javnim ličnostima koji nisu mnogo upućeni u političku dinamiku, u političke procese, verovali su da su protesti radi protesta dovoljni, da će iz nekog razloga samom činjenicom masovnosti, trajanja, grandioznosti svega toga, vlast da popusti i da izađe u susret, samim tim zahtevima. To se nije desilo. Mislim, to se u Srbiji generalno neće desiti. I dalje velika većina građana Srbije podržava ovu vlast i dalje smatra da Srbija ide u dobrom pravcu, što je negde taj suštinski indikator. Ali ako pogledamo ovu drugu, dakle, nezadovoljnu stranu, opozicionu, javnost, ponovo kažem, dakle, protesti uvek moraju da se stave u kontekst strategije. Dakle, da se kaže, protesti su sredstvo, ali cilj mora da bude nešto drugo. Usvajanje neke konkretne odluke, smena nekog funkcionera, poništavanje neke odluke, kao što je bilo poništavanje odluke u vezi sa doktoratom Siniše Malog, to je izuzetno dobar primer kako bi trebalo protest, građanska neposlušnost, blokada ili bilo koje sredstvo da funkcioniše u odnosu na cilj koji želi da se postigne. Dakle, jasno imate metu, jasno definišete cilj, protesti su tu samo sredstvo do toga da dođe. Ukoliko imate velike ambicije, ukoliko imate velike ciljeve, kao što je, na primjer, smena vlasti Aleksandra Vučića, onda mnogo ozbiljnije morate da pristupite i definisanju tog odnosa sredstva i cilj. Nije, ponavljam, dakle, nije dovoljno što više građana da izađe na ulice, da šeta po vremenski užasnim uslovima, da to prenose svetski mediji. To nije dovoljno. To može da dovede do neke trenutne, kozmetičke, neke dekorativne promene od strane režima, da bi otprilike trenutno popustio ventil, ali režim razume ovo o čemu pričam, taj odnos između sredstva i cilja, i oni jednostavno se opredeljuju za taktiku čekanja. Dakle, puštaju da se ti baloni negativno jednostavno izduvaju i da vreme prođe. Dok vreme prođe, treba da nam dođe vakcina. Da. I jeste li iskazali interesovanje? Jesam, evo, sinoć sam iskazao sam zainteresovanost za neke konkretne proizvođače te vakcine. Moram da priznam da je to, stvarno sam se zanimljivo osjećao, onako zanimljivi utisak dok sam se prijavljivao, i to pitanje gde ćete da primite vakcinu. Nekako... A kako je da vas pitam, kako ste iskazali interesovanje za nešto čega još nema? Pa dobro, mislim, znate kako, nada umire poslednje. Ponovo kažem, dakle, to je jedna zdrava doza optimizma koju sam osetio sinoć dok sam popunjavao taj upitnik. E pa to, da li u popunjavanje tog upitnika piše danas ambiciozni planovi, a realizacije pod upitnikom? Da li je zapravo, i naš portal nova.rs bavi se opširnije tom temom, ali da li je zapravo popunjavanje tog upitnika donosi to neko psihološko olakšanje?
Da, pazite, mislim, to je sigurno sredstvo da se izmere neke stvari, da se vidi otprilike kako se kreće zainteresovanost za vakcinaciju. Mene, pored logistike, dakle, pored tog, ne znam, potencijalno izuzetno kilavog procesa same vakcinacije, brine nešto drugo, a to je što, evo, juče je bila, recimo, vest, ja nisam mogao da verujem, da je u Negotinskom domu zdravlja 23 od 490 zaposlenih u medicinskoj i nemedicinskoj osoblja iskazalo želju da se vakciniše Pfizerovom vakcinom. Dakle, 23 od 490. Ovi ostali čekaju. Bilo je pre toga u Čačku da su lekari eksplicitno rekli da čekaju rusku vakcinu i tako dalje. Dakle, ovo je indikator ozbiljnog nepoverenja koje postoji čak, dakle, i u zdravstvenom sektoru. Dakle, čak kod samih lekara postoji ozbiljna skepsa da su vakcine, kao što je vakcina Pfizer, BioNTech, jedno od najuglednijih, mislim, Pfizer, jedna od najuglednijih farmaceutskih kuća koje pravi Xanax i Viagra jako dugo, da je ta vakcina na neki način sporna, problematična, da iza nje možda stoje neki drugi interesi i tako dalje. To mi izuzetno brine. Ja mislim da vlast računa sa tim. Pazite, vakcinacija nije obavezna, ona je dobrovoljna. Vlast je sad pustila tu anketu da vidi ko otprilike koliko zainteresovan, zašto je zainteresovan, isto da se vidi i što se tiče odnosa kod proizvođača. I ovo što je rekla premijerka Brnabić, jeste mnogo zvuči optimistično do kraja juna da se završi vakcinacija, ali u krajnjem slučaju vidite, ako stvarno 40% građana ne želi da primi vakcinu, sumnjam da će oni promeniti do juna to mišljenje. Neki hoće, neki neće. Dakle, problem je i na tom polju. Vlada se opredelila da nema nikakvu kampanju, nacionalnu kampanju za vakcinaciju. Dakle, eto, primili su javno vakcine neki državni funkcioneri, zvaničnici i to je bilo to. Ja kad se setim odnosno na onu kampanju tokom vanrednog stanja, tokom zaključavanja, kad su i glumci bili uključeni i mnoge druge javne ličnosti u to da se nose maske, da se pridržava mera, sad nikom ništa. Dakle, s druge strane, to što kažete, možda ne treba previše ni Pa šta reklamirati nešto čega šta još znači uvijek kad, nema. da, nešto čega nema, ali šta znači to kada čujemo podatak da značajan broj lekara ne želi da primi cepivo? Vi ste sad naveli jedan primer, ali ako lekari ne žele da prime... To je izuzetno poražavajuće, stvarno. Znači, to pokazuje koliko je zapravo Srbija zatrovana teorijama zavere, pokazuje koliko postoji nisko poverenje u nauku, u tekovine savremene medicine, koliko to je sve posledica, dakle, tabloidizacije, to je sve posledica, sad neću da zvučim onako opšte mestaški, ali zaista, mislim, kad se na tom polju vidi otprilike koliko je to uzelo maha, to zaista izaziva neku ozbiljnu zabrinutost. Kao, koja je tu geopolitika? Dakle, da li je to tema sledeća kojom treba da se bavimo, geopolitika vakcina? Na naslovnoj strani politike Kiril Dimitrijev, on je direktor Ruskog direktnog investicionog fonda, kaže da ruska vakcina štiti od korone najmanje 2 godine, ali onda opet u drugim medijima se postavlja pitanje hoćemo li, na primjer, sa ruskom i kineskom vakcinom moći da putujemo u Evropsku uniju. I onda geopolitika vakcina, čiji to problem treba da bude? Da li građani treba da odluče šta će ili treba da im se kaže? Pa vidite, ja sam uvijek za ličnu odgovornost, dakle, na samim građanima je da dobro procene o čemu se radi kod vakcina. Sa druge strane, naravno, mnogi građani nemaju pristup svetskim medijima, nemaju pristup, dakle, tim analizama, niti bi trebalo se bave. Dakle, u nekom normalnom odnosu, dakle, plaćamo taj doprinos za RFZO, trebalo bi sam, dakle, taj sektor zdravstva da funkcioniše tako da nam uliva poverenje i da tačno ima težinu i kredibilitet to što iznesu. A zbunjuje naravno situaciju u kojoj recimo ruska i kineska vakcina kod nas budu odobrene, a Evropska agencija njih ne odobri. I ukoliko stvarno možemo da zamislimo scenariju da evropske zemlje bar na neko vreme onemoguće ulaz na svoju teritoriju onim pojedincima koji su primili vakcine koje oni nisu odobrili. Mislim, to je apsolutno zamislivo. Ne bi me to iznenadilo, odnosno da propisuje obavezni karantin ili kako god. To je zamislivo i jednostavno da, to jeste geostrategija vakcine. To je nešto sa čim živimo, nije samo na polju vakcine, nego i u mnogim drugim oblastima. Građanima će to da se obije o glavu, građane ne informišu oni koji bi trebalo da ih informišu dovoljno o tome i eto, Tu mislim, se ne nažalost, ponovo razumemo, a kažem, da li se razumemo u slobodu govora? Pitam vas kao iskusnog twitteraša. Dakle, Parler ili Twitter? da, naravno, sad su se otvorile velike teme oko slobode
oko slobode govora, slobode izražaja. Mislim da se tu sad, ajde, možemo o tome da postavimo posebnu misiju, da pričamo sat vremena još o tome. A ovde suštinski problem u vezi sa Trumpom jeste situacija što moramo da napravimo razliku između mogućnosti slobodnog izražavanja i same slobode govora, slobode izražavanja. Sloboda govora i sloboda izražavanja je garantovana zakonom. Dakle, ona bi trebalo u nekom pravnom smislu da bude u liberalno-demokratskim društvima garantovana svim građanima pod određenim uslovima, ukoliko ne šire versku, nacionalnu mržnju, diskriminaciju, poziv na nasilje itd. Twitter je kanal komunikacije. Twitter je privatna kompanija iz Amerike koja je napravila platformu na kojoj su mnogi milioni ljudi svakodnevno uključeni u različite rasprave. Predsjednik Amerike koji je izgubio izbore je očigledno po njihovim tvrdnjama, kako su rekli, sistemski više puta kršio pravila Twittera. On je na neki način, da kažem, na sitno sankcionisan, dobio je te neke oznake da je ovo što on priča širenje laži, da je osporeno zvaničnim pa putem i tako dalje. Pa jeste, ali oteran je sa Twittera tek pošto je izgubio izbore. Da. Pa mislim, vidite, ovo je privatna kompanija, mislim, oni imaju svoje ekonomske procene, interese, zašto su čekali do sad, otprilike, da onda tek sad ovo da se desi. Ja lično mislim da ovde nije suštinska tema ograničavanje slobode govora. Sloboda govora u Americi je zagarantovana nekim pravnim aktima. Ovde jeste pitanje stvarno, sa jedne strane je tehnološko pitanje, dakle, da li će kompanije u perspektivi omogućavati baš svakome, mislim na kompanije koje stoje iza društvenih mreža, da li će omogućavati svakome da iznosi političke agende i političke ideologije koje god hoće, ili će to morati da bude ipak usklađeno više vrednostno sa onim zašto se zalažu sami ti vlasnici i ljudi koji upravljaju tim društvenim mrežama. To je ozbiljno, to je jako bitno pitanje. Ali ko to onda pobeđuje? Evo, i onda ode Trump, to jest bude oteren, onda njegove pristalice odu na omiljenu mrežu konzervativaca Parler. O tome piše danas Blitz pod naslovom Desničari prave internet podzemlje. A onda i Google i Apple i Amazon otkažu Parleru, dakle, kako da kažem, domaćinstvo. Dakle, ko je onda tu glavni? U čijim je rukama sloboda govora? Samo jednu stvar, ne samo da su ti veliki provajderi, dakle, velike kompanije omogućile Parle kao mrežu, nego suočamo se s jednom finansijskom blokadom Trumpa, neke finansijske kompanije koje procesuiraju elektronska plaćanja, donacija, priloga i tako dalje, su potpuno blokirale sredstva Trumpu, dakle, mogućnost da ljudi preko njih uplaćuju sredstva i to je, dakle, mnogo mnogo širi problem. Ponovo kažem, dakle, ovde se sad vodi ozbiljan rat i ovome će dosta da se priča. On ima i pravnu komponentu, političku, društveno, moralnu, kako god. Amerika prolazi kroz ozbiljnu tranziciju sa kojom se nikad u istoriji nije suočavala. Trenutni tekući predsednik je optužen da je podsticao pobunu. Dakle, sutra će se znati više o tome da li će proći drugi impeachment u predstavničkom domu, dakle u donjem domu i tako dalje. Ko pobeđuje, da li se formira neka nova desničarska mreža, vidite, birači su tu. Skoro 75 miliona birača koji su glasali za Trumpa neće gumicom da se izbrišu. Oni su tu. Oni imaju jednu viziju koja se razlikuje od vizije Bajdena i, dakle, nove administracije. Ovde sad ključni politički izazov za Ameriku jeste da li će se na strani alternative, na strani republikanske partije, artikulisati jedna pozicija koja će zadovoljiti najveći mogući broj tih birača, a sa druge strane da prihvati legitimitet ovih izbora. Dakle, tu da se nađe to neko pomirenje i mislim da će to da bude dugoročno izlaz iz cele situacije. Trump da pocepa republikansku stranku, mislim da je malo verovatno, na tom političkom polju ne očekujem ništa sad spektakularno novo. Da, mogli bismo o ovome da pričamo kao u posebnoj temi jutra, ako znamo možda i ko ćemo ovih dana. Da. Najlepše vam hvala, pročitali smo novine. Hvala vam na pozivu. Miloš Nikolić bio naš gost, vi ostanite uz N1.